Sremskoj Mitrovici sreli smo i Radu Manojlović, koju smo prekinuli u sređivanju. Nisam uopšte spremna, ja se izvinjam, nisam spremna za emisiju, nisam spremna za snimanje. Možda nije spremna za snimanje, ali zato za nastup svakako jeste. Radi je pravio društvo njen brat Neša, koji se takođe bavi muzikom i koji je Radi velika podrška, ali i najveći kritičar. Na drugom su najgori kritičari, pa su baš nezgodni. Jeste, nemoj, ne pitaj o pevanju ni mene ni njega. Nenad je baš kao svaki stariji brat, Radin pravi zaštitnik. Misle, došao, on je stajao ispred vrata, svačenice, i zvao me na trpstvo, mi kaže, stano, sve ko samo ti kaže, ja sam tu ispred, čuvam te, neko, ej, upada ekskluziv. Njen trage u srcu mom. Nismo mogli da ne pitamo šta brat misli o sestrinom izabraniku Milanu Stankoviću. Al ne mogu bez nje. U celoj ovoj priči izuzetno jedino bitno to da je moja sestra sretna. Moja sestra jeste sretna, sretnije nego ikad. Za kraj, Rade i Nenad otpevali su pesmu koju njihova sestra Maja najviše vole. Ne kunite crne oči, ne kunite ruke bele, ponovo bi moja nedra u zagrljaj njegov.